kupica. Dobro, nešto dobro, je sada, polako. Sad je dobro, sad je bolje, malo je pao mikrofon i to se dešava, živi program, znate kako je. Dobro, kažem, Vukica je novosađanka pa se ovako malo vidimo i prolazi i tako dalje. Vukica je uvek dobro. Dobro, u proteklih nekoliko mjeseci uvek zauzeta, priprema nov materijal koji je gotov, treba se pojavi i zato smo tu večeras. Da, večeras da najavimo šta će to biti otprilike na mojoj trećoj ploči. Bila je ono Crnooki đavole. Kako bi to spojili? Crnooki đavole, proveli smo jednu ludu noć u jednom gradu i imaš li neki stih nešto? A sada ćemo... I onda lijemo suze. Lijemo suze. Ali bolje da ne budu radosnice, onako, da ne budu baš žalosne suze. Pa tako, eto, treća ploča, Zoran Matić zajedno sa mnom od početka, uradili smo 10 novih pesama. Neša Band, Neša i Andri uradili su aranžmane, odsvirali sjajno. Urađeno je za PGP RTS, u Petici je snimano. Želim posebno da pozdravim ton majstora Zorana Vukčevića, koji je isto bio zadužen da sjajno obavi svoj posao, koji inače radi već dugo u PGP-u, a posebno nas je specijalno uveseljavao i pravi atmosferu sjajnu, tako da je bilo divno snimanje, jedno mjesec dana radimo i eto, jedva čekam da to izađe. Početkom maja je otprilike planirano da ploča i kasete i CD budu tu. Tako, radit ćemo spotove, moramo da žurimo, pošto imamo puno gosti. I bit će kod nas, naravno, premijerno, je li tako? Dragan Guzjan i ekipa NS Plusa, koja je proverena, sjajna, tako da spremamo nešto. Ponovo, onako specijalno. Dakle, to se krčka. Da, da, da. E, dobro, ja se nadam, a ne sumnjam, da će Vukica ponovo imati tako dobre spotove kao i na prošloj ploči. Luda noć i ostali spotovi su zaista bili sjajni. Potrudimo se, moramo. Znači, ne znaš ni od prilike kada ćete, za mjesec dana će biti gotovi spot. Pa spot će biti pre. Taj jedan ćemo da pripremimo pre, da krenemo malo, da se ovako zagrevamo, pa onda ćemo redom. Dobro, Vukice, da li ćemo odati, nećemo sve, ali bar malo ovako. Ja sam imala prilike, dragi gledalci, da čujem neke pesme i Vukicin materijal. Tu je neki duet i tako neke lepe stvari. Pa imamo, eto, to je nešto novo. Duet sam jednu predivnu pesmu dobila. I sretna sam stvarno što sam je otpevala zajedno sa mojim kolegom Bobanom Zdravkovićem. I mislim da će to onako biti neko osveženje, nešto novo od mene i da će se dopasti, nadam se da će se dopasti moje publici. Dakle, Vukica i Boban, imat ćete prilike zaista premijerom da čujete tu u Muljičkoj kutiji. I samo za kraj, Vukice, da kažemo, putuješ mnogo, da li ćeš sada negde? Da, putovala sam u ovom periodu puno, Amerika, Švajcarska, Švedska, Danska i upravo se spremam. Dogovorili smo se već da ponovo dođem u Dansku, u Kopenhagen, Odense, grad gde sam bila. Bila je jedno predivno večer, htjela bi sve da puno pozdravim, posebno gospodina Bobija i onako domašem. Da, evo, da Bobi pošaljamo specijalno poljubac. Ćao, Bobi. Od nas dve, da, i on je uručio puno pozdrava i tebi. Rado gledaju, pitali su, baš su posebno specijalno onako za Muzičku kutiju svi raspoloženi. Zato što mi smo vremenu dobili buket, ogroman buket sveća od Bobi iz Danske, tako da se znamo, Bobi, jeste, jeste. I ovaj, bit ću u toku maja, polovina maja bi trebala da obiđem ponovo Dansku i Švedsku i jedva čekam jer stvarno tamo sam već bila par puta i predivno je bilo. Dobro, Vukice, hvala ti najlepše na ovom gostovanju. Vidimo se uskoro ponovo kada Vukica bude donela premijerno kod nas potom u Muljičkoj kutiji, a sad će biti pesma Suzama, Suzama. Suzama, Suzama. Još jedan veliki hit za ove ploče. Hvala ti, Vukice, izvoli. Više ne gore, zbog ljubavi naše,
da presuši more. Suzama, suzama, napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas ne poteku. Suzama, suzama, napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas ne poteku. Napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas nek poteku. Suzama, suzama, napravi smo reku, suze bola sve do mora, noćas nek poteku. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Čekali smo vas.